Ja, ajde, ajde, imamo neki drip da pijemo, brate, ti. Imamo drip da pa, daćeš nam iz frižidera, brate. Takav smo mi ova firma da nemamo da pijemo. Je, dođemo da snimamo podcast i mi moramo punimo njegov frižider. Šta smo doživjeli, je. To posto. Daj crveni, brate, da mi se slaže uz... A patike su mi dole, nemam patike, muđo. Slaže mi su uz ovaj. Plavi da ti se slažu sad, jeba. Da, a to je neka varijanta letnja. E. Ništa ćemo, ga šivamo, a? Može, može, krećemo, krećemo. Ja ću krenem najavu, znači... A dobro, kao iskoristit će se i ovo. Ide gaz. Neće da se iskoristit, sad tek počinjem. Vekovi i dani, mjeseci, godine, sekunde i milisekunde su prošle od posljednjeg podcasta. Dugo ga nismo radili, jako dugo. Džamulica Jones podcast. Promenili smo mu ime. A prvi gost Džamulica Jones podcasta je... Džotilica Jones. Džotilica Jones! E, a to sada poudirajte iza tamo. Ajde, ajde, imamo Kobayagi Mi Studio neki, bre. Tako, šta imamo je, bro? Neke, ovo su gledalci. Da, čao gledalci. Ali, masni su im prsti od roštilja tamo što su jeli i sad nemo klizi, ne može lepo da poudira. Joj, Bože. Šta kažeš, preš soko, a? Koliko će ovo neprijatno da bude, brate? Da, ne znam da sam ti pričao, brate. Da. Napravili smo drip. Ne znam da si probao. To ti je novo piće, probaj. Ovo je najnovije piće. Da, jeste. Sad smo izbacili jedan youtuber, igra igrice. I generalno on je sportski youtuber. Da. Ko bre? Pa, taj drugi je ki? Roštilj na 100 metara. Ma? Da se pričam, znaš šta je. Može čvorki da nam dodaš roštilj, onaj? Da zamezetimo malo mi ovdje dok snimamo. Zamisli, brate, stavimo ga tu kod cepiga, da. Pa što da ne, možemo lagano. Ali ja imam, brate, OCD, moram da idem da operem ruke. Ajde, brate. A moram, brate. Evo, izvoli, još se vidi, pokaži tamo. Da, evo, ljudi, dođite, izvolite. Pokaži ljudima, izvolite. Znači, ovdje imamo svašta nešto, kao kod Kineza. Ne vidi se od... Može ga obrći, šta bre se ne... Vidi od lapi topija, brate. Vidio. Vigni lepo, vidi ga, joj. A šta je ovo, piletina? Da. To ti je piletina, ne znam šta je ovo, neke kobasice debele, brate, haos. Kupalac, bre. O. Aj, lutrija, ja zavrtim ti šta ubodeš, to jedeš. Ne, može. Brate, imam susam u nogama, brate. Jok, jodam sa poda. Ovo gdje, brate, moje noge, brate. Pokupim i voda, pojmi to. Znaš mi izgleda kao liku i sisa sebi palac nožnija, znaš? Znači, ovo, posle ovoga što sam video, brate. Jao, Muđo, kako si mi, Muđo? Nikola Milošević. Znači, ovo ti je moj drugar Muđa napravio. Ja sam. Je li ti se dopada, li ti li se? Koji više piješ, iskreno? Ja? Stvarno iskreno da budem. Iskreno da budem. Zeleni više pijem. Zašto? Zeleni kad je hladan mi je bolje. Ali kad je vruće, crveni mi je bolje. Ja se pravim da se dajem, neće me spasi zbog 30% firma. Brate, ona kumre, kako mi delimo njegovih 30%? Dajte mojima. Na svakom ide po 10, jer ako ide tako, čovjek ćete ubosti sa nožem. Čovjek je onda izvade. To je inače direktor firme, jedan fin momak, fin mladić. A koji ti više piješ? Ja više pijem zeleni kad je hladan. Ti crveni više piješ? Ja crveni pijem. Zeleni kada ono nije, kada moramo u rafovima da guzivamo. Nemamo frižidera. Neće, dajte frižidera. Stavite nas u frižidera. Ljudi ni ne znaju da se frižideri plaćaju, brate, da ti budeš u frižideru. Svakako mora, jer se plaćaju pozicije za frižidere, generalno. Znači čekaj, da doneseš svoj frižider, moraš da platiš da taj frižider ste tu. Ne, seri. Kad bi smo kupili frižider, morali bismo da platimo naš frižider za naš frižider, da budemo u našem frižideru. Da taj frižider bude negde, ako je u tvojoj kući, ne mora platiš ništa. Brate, kakve glave. Ali u prodavnici da. Zamisli. Tako da sve prodavnice koje su nam stavili u frižider, znate, su carevi. Brate, najbolji ste. Hvala vam. Spasili ste nam prodaju. A oni došli da gledaju podcast i to mi pričamo kao reklama, ovo je naše novo piće, možete ga kupiti tu i tu. Meni ovo više izgledate kao da smo voditelji podcasta. Da, čekamo gost da dođe. Da. Sad će da nam dođe treći gost. Čekamo ga. Aj, čvorki, gledajte ti. Ali Čale ti je bio gost u podcastu. Jeste, on je bio prvi gost. Aj, majku, Vesna da zovem. E, možda. Vesna! Mama Muđa! Zaspala. Više pijem crveni u oba slučaje, i kada je hladan i kad nije. Ja zeleni, jer više mi osvežava zeleni, a kad je vruć, ako mora pijem vruć, onda crveni. Nemam pojma, nekako... Kad će plavi, bet? Mislim da bi plavi mogo da... Zamislio. Izađe uskoro.
Kad će ovo da izađe, brate? Kad izbacuješ podcast? Ja bih ga izbacio sutra, šalim se. Neću sutra, ali fazno, 2. 3. maja. 2. 3. maja? Pa onda uskoro bi mogao da izađe plavi. A neće ni biti plavi. Jako uskoro, pa da, mora, ne mora da bude. Nijansa. Da. Ne mora da bude baš. Ne mora, da, ne mora baš da bude ono skroz da idemo na taj fazon i ne mora da bude samo jedno voće. Na primjer, možemo da se držimo da budu dva voće. Znači sad kao iz usta izlazi jedno voće kao ovo i drugo kao to bi bio dobar trik. Napravimo neki, da, David Blaine. Ja, voliš David Blaine? Nije mi nešto gotivan, brate, kad smo se upoznali, brate, baš mi bio nekako... Šta bi, upoznao si David Blaine? Da. Sereš, brate, usro sam se. Imam njegove karte, ja sam ono, kad sam se palio na magiju, brate, kupio sam, tj. Jana mi kupila karte. Nisam, ali super mi je stvar. Super mi je stvar, zato što radi baš nerealne neke stvari koje su ono... moderni Houdini, brate. Da, da, ali radi ih realno. U smislu, ajde, kao nema tu iluzija nekih je to, nego on stvarno te drži žabe ono u želucu i onda ih i ne, baš neko vremena ono izbaca. Ne, baš je li posvećen tome da će on na kraju umreti, bukvalno. Jer Houdini umre tako što su ga... Šta... Udarili u stomak, mislim. Da, da, da. Neke, kako... neki, neki trik, nemam pojma. Tako da ne bi me čudilo da se tako nešto desi, jer baš ide onako... nekako podiže tu lestvicu da mora da uradi nešto previše nerealno, da će verovatno nekada bude nešto... Da. On je bio nešto zaleđen 7 dana, ne, koliko je bio zaleđen nešto u kocki leda, ne znam ja šta je radio. Fazon stoje na nekom polu, ono, 40 dana, fazon, pa, nekoj visini od 50 metara. Imamo kad je letao onim balonima, običajno. Da, da. To bi smo mogli da snimimo, da smršam još malo tamo, onda kad dune vetar. Ti da smršaš još malo, bete. A veo, ja. Aj sad, ne, znaš što me zanima, ja sad iskreno, baš smo komentarisali mi kad smo dolazili sad ovde u kolima. Muđa da smrša, ti da smršaš, brate. Realno, muđa ne bi bio muđa, brate. Bi... mogu bi malo, brate. A čisto ne, da... možeš malo, čisto da tebi bude lakše da se krećeš i to. Ali kao generalno, meni bi bilo jako čudno da tebe vidim mršavog, brate. Pa dobro, da. Ti si ovako dobri meda, a onako bi bio, što mu se desilo, znaš, vjerojatno bi se ljudi pitali. Ono, neka druga. A to ti kao ja kad sam smršao, mislim, ja sam od uvijek bio mršav, pa ljudima bilo čudno kad su me vidjeli buckastog. Ali onda poslije kad sam smršao i onda vidi kao, brate, baš izvršao. A bio si mi slada kad si bio bučka, sam iskreno. Da, sam bio imao slada. Si, brate, one obraze podignute, brate, dovde, onako oči ti se sakrile, brate, iza to, ako se... A jeste, kad se nasmeje, brate, kad se nasmeje, onako, ko kinez, brate. Ali ja sam bio svjestost toga, zato što ja onako gledaš sebe svaki dan i onda ne vidiš koliki si ono. A kad se to desilo, u smislu... kad, kad sam sugojio? Da, kad si prešao u to da... Jedno jutro sam se probudio, ne znam, možda me pčela, brate, neka ubola, brate. Zato sam alergičan na pčele bio. Jedno dve godine sam bio alergičan, brate, od tog ujeda. Ne, serio, ozbiljno. Sam oteko bio, da, ozbiljno. Sprudam se, brate, pa jeo sam kao stoka bio. Ali ne, što, kao vezi, kad si prešao iz futbola, a, da, da, da. Okay. Razumeš? I onda, znaš kad je to krenulo generalno? Ja sam bio kao uvijek u dobroj formi i onda kad sam krenuo da snimam redovno, nekad sam snimao redovnije. I onda sam se baš posvetio tome i onda sam mnogo sedao za kompom ili sam snimao i sedao za kompom šta god je bilo, ali sam po ceo dan bio u tom ne, u toj nekoj fazi i onda sam jeo bukvalno šta god mi dođe pod ruku i pio ono najveće neke gluposti. Da, da. I onda svaki dan kad to radi, ja bih na primjer imao ono 150 kila da nisam imao, tj. Da nemam metabolizam kakav imam. Nego sva sreća pa je kao metabolizam dobar i onda sam onako, da. Se gojio, ali nije to bilo nešto pretjerano mnogo. I, onda i koliko si dostigao? A 91, ali izgleda užasno. A dobro, da, da. Za to mene, iskreno, jer sam bio mršav ranije, to je izgledalo baš užasno. Da, da. Naprimjer, to ti je, u odnosu na ovo sad, 17 kilo više. Mhm. Upa, dobro. 17 kilo više. Ti si ono 70, a? 4? Pa tako, ne, 74. Gosh. Otprilike, recimo. 74, 75, 73, 72. I sada, hvala Bogu, nećeš da se gojiš, zato što imamo drip, koji nema šećera. Samo, totalno, evo, neka to bude fora za podcast. Samo u nekom trenutku možeš na najgluki način da ispromoviš trip. Da. Ja, joj, ću da nazdravim. Može, ja nisam ni ovaj otvorio. Da, inače, mućkajte preko rešćenja, brate. To što... Stavite ga u frižider, ako... Da, stavite ga u frižider, ne bi bilo loše. Ej, ajde, neke živeli. Hvala, neprijatno kad nas ovi gledaju ovako. Ej, ja zaboravio da se vidim. Gas. Ne, lako je vama kad ste vi jeli, ja nisam jeo ništa cijelo dan. Uzmi bre, uzmi za mezi bre. Ja moram da perem ruke, ne mogu stvarno, zašto imam obsesivno kompulsivni porem. Kao. Ne. Cepi ga i to. Jel imaš neke ovako teme? Baš me zanima kad pripremaš podcaste i zašto ih ne pripremaš? To je da pitanje. To su da... Jel imaš zapisano?
za Trokira pali Juga, brat. Još ja da upalim ovu moju prezicu, brat. Jel imaš neke, ja ovako, šta ja imam, brate, liri ove. Pa ovo da ti piše ovako. Ja, znači mi gataš, brate, šta će da bude. Neću, loš sam, brat. Ja sam čuo nešto da ova, brate, linija ti pokazuje kao da će budeš uspešan u karijeri. I koja? Kad je krenuo driv, brate, me je stigla, brate, do srednjeg prsta bukom, skroz gore, brate. I onda si taj srednji prst pokazao ljudima, kao, vidi dok li mi je izašla ova linija. Ne znam što znači te linije, iskreno, nema pojma. Veriš u horoskop, brate? Ne želim da verujem, ali pogodilo mi se par puta, više puta. U kom smislu? Pa, brate, moja frizerka Mira, pozdrav za Miru, ona svaki put kad me šiša, brate, mi počiti horoskop, ono, usput. Dobro. I, brate, dosta puta je pogodilo ono što se dešava u mom životu i to. Dobro, baš okay, onako... ne znam, zašto ja, na primjer, mislim, ono, kad pričam sa drugovima, niko od njih ne voli uopšte da se priča o horoskopu. Zašto ne volim ne, ja. Ne zanima sve to. A sve devojke zanima, na primjer, horoskop. I kad te pita, drugo pitanje, šta će u horoskopu, znači prvo pitanje je nešto, ono, kako se zoveš, a drugo pitanje šta će u horoskopu... Ti si šasti riba? Ne be. A? Šasti u horoskopu? Dupli strelac. Dupli strelac? Znači mogu sa dvije strelac. To... šta to znači? A to mi znači kao, dupli sam strelac. Kao, i neko reaguje, kao šta pa, znači to? To što zvuči dobro duplo, znaš si kao. Ja sam devica škorpija, vrati. Uff. Uff. Znaš kako krenu, uff. To ti je mnogo loše, vrati. Uff. Ja rekao, pa dobro i loše? A, ne mi iskustvo, ne znam. Ali kad čuje devica, brate, obično bude kao, ej, kakav si ti govnar, brate, ono. Ne, to stoje, nisam znao šta si u horoskopu, ali znao sam da si ovo što si spomenuo sam. Evo, prolaze ljudi. E, čao, čao ljudi. Mogu da ti vide? Ne. Staklo je full, ono. Da, ti njih vidiš, oni tebe ne vidi. Samo noću mogu da mi vide savršeno. Kad ode, kad a stane, zato se ti šetaš u gaćama ovde, na svaku noć. Deset od deset. Kad sam ga špionirao jednom, on je u gaćama bio ovde. Kad stane pa igra. A dođem beg. Kako muđe igra? Znate vi da muđe mnogo dobro igra? Evo sad si znaš slaša, ko najbolje ovdje. Znao da ja dobro igram? Čovak je, vrate, zato što neka stranica Partizanova koristi moj ples svaki put kad Partizan pobedi, koriste moj ples kao da se ono, da slave. Robot dance? Da, on je moj, nisam ja tvoj seksi robot, vrate. Non stop izbacuju. Ajde, odradi ga. A ne mogu, mislim, ne mogu sad kao da ga. Ne, ima pokrete, on, stvari u tome što da si mršavi, ti pokreti bi se videli više. A ovako, ovako muđa. Kao pa uradio sam. Kao pa, evo ga. A samo vidiš ovo. I ovo. Zavim se. Ali generalno ne, mnogo dobro, ja sam se začinio. Ti znaš i aj uradi beatbox. Ja nisam, ovo su stvari koje nisam znao dok nisam počeo da budem tu kao... Ali realno svaki rom zna beatbox. To nisam znao. Da, to ti je urođeno. Kao i pevanje, bet, znam i da pevam. Ne smijem zato što... Dobro, plašim se ali mnogo, jedan beatbox bete. Možeš. Aj ti. Pa toliko mogu. A nije. Daj, uradi lepo, ti znaš kako. A daj ga jači malo, brate. A što je bio ono kao... Razuje, to je pravo sad. Ja ne znam, on je multitalentovana ličnost, ali on to nigde ne pokazuje. I ne znam, znaš trikove mađoničas? Znam Michael Jacksona, vete, da imitiram, to vrlo Jackson, dobro. Znaš da džuskaš, znaš da pevaš, znaš beatbox, znaš dosta tih nekih stvari. Znam da igram fudbal. Stvarno? Znaš što bi bilo da snimimo stvarno, brate, neki video, ono, fudbalski neki challenge, brate, nešto, da šibamo prečke ili šta god, pimpovanje, brate, isto. Evo, znam ja ću baš sve puno da ti sredim, evo, baš dugo znam da pimpam. Dođi pre nego što odeš, ideš u Dubaj, ideš. Koliko ostaješ? Što ostajem 6 dana samo. Znači, pre nego što odeš ili nakon što se vratiš, šta god, vidjet ćemo, radimo fudbalski izazov. Ali znaš što je najveći fudbalski izazov? Sad ljudi treba da pišu u komentare, realno, ako hoće gledaju to. Ti i Čale protiv majke i mene. Fak, evo, šta, zna igra fudbal? Pa, brate. Više, pa dobro, brate, ono, džak. A da šutne loptu, brate. Pa, dobro. I to je tamo ravnopravno, ja mislim. Ona i ja protiv vas dvoje. Misliš da je ravnopravno? Da. Znači, ona i ja, vas dvojica. Pa, dobro, Čale bi bio zainteresovan. Za moju majku. Eto, Zorana, razvijela si se. I naši smo... Pritisak mi skočio od tebe, pritisak mi skočio. Ali Jota voli tako da ga šibne namerno. On bukvalno kaže nešto naj, onako, odvratnije i samo ti gleda reakciju. Kao, ali ne, dobro, i istina je da ja ovako uživo, van kamera, nisam ovako ličnost nezanimljiva. I onda ove fore koje ja generalno koristim, ne koristim pred kamerama. Mm-hmm. I onda onako family friendly, baš ne on je baš family friendly, bet.
pred kamerama. E, si, a jesi ga prelomio u klipovima, kao, bio si u početku Family Friendly, si ga prelomio, poslije da ne budeš ili si u duve konu? Uvijek je kao Family Friendly. A, zato ti vole sponzori. Ej! Drip! Oh! Jedan od retke koji voli i Family Friendly, ne! Svaka čast! Oj, čije je ovo? Čekaj! Čekaj, čekaj, šta to? Kako mi... Aminokiselini BCAA! Wow! 0 grama šećer! Svaka čast! Vitamin B6! Vitamin E, D! Šta? Više ovo. Šta ima brin? Vitamin A! A nije, što najčešće svaki od vitamina ima neko ime. Kako? Baš je loše sad zvučalo. Kako je počeo drip? Imamo pitanje iz publike. Što je napisao ovako prstima? Kako je počeo drip? Možete, imamo, imamo da, pitanje. Dođi telefon, brate, samo da... Dođi, postavi pitanje ovde. Da pričamo malo o ovom. E, gle, molim te ovo, brad. Kako je počeo, bre? Ti postavljaj pitanje tako iz publike, za slobode, da. Kako je počeo? Kako je počeo? Pa, bravo da ti kažem, mi smo ti tako sedeli ovako, zamezetili smo malo. Ej, znači, ovaj... Ali nisi, a meni stvarno nisi rekao kako je počeo drip. Zapravo ti treba da ispričaš kako je počeo drip. Ja znam od momenta jednog kako je krenuo. Dobro, dobro, evo, sad ću... Ali kao, moraš ti da ispričaš. Znači, gospodin iza kamere, jedan od gospode iza kamere, zove se Boško. Uh-huh. On je misteriozna ličnost, znači njegov lik ne otkriva. Nema prezime. Boško, nema prezime. Ne, samo drip. Boško. Samo drip. Piše Boško u ličnoj karti. Samo Boško piše, razumiješ. Znači tamo gde piše prezime nema, brat. Jer i pre i posle zime isto, brat. Preziva se Sok, pa znaš da ono hidrića voda. Sokić. Sokić. Boško Sokić. Sokolović, brat. Dripić. E, slušaj, znači Boško i ja, Boško je radio neki projekat ranije, mi smo se upoznali pre jedno 3-4 godine, ali tako ima nešto, ima 3-4 godine. I tako smo sedeli na ručku jednom mesečno, dva puta mesečno ili jednom u dva meseca, jednom u tri meseca. I tako smo ono, svaki put sedeli i pričali o svemu i svačemu, jer znaš da s njim uvijek imaš neke teme o kojima možda pričaš. Sad, bukvalno ja spomenem, kupio sam ovu biljku, on će ti kaže, da, znam, ja se razumem u ove biljke, znači, o čemu god da priča, sve može. I mi smo pričali nešto o nekim proizvodima koji bi generalno bili dobri da se naprave kod nas, da ih još uvijek nema, a da budu dostupni u svakoj prodavnici, da kažemo, jer toga nije bilo. Niko nije radio nešto tako veliko. Čak i neki pokušaj koji su bili za neke proizvode nisu bili svuda dostupni. Mm. I onda smo mi pričali samo o tome, ali kao ne kao ideju za posao, nego kao generalno da bi bilo dobro da neko nešto tako odradi. Tako smo 2-3 puta se vidjeli, pričali o tome i jedan dan dolazi i kaže, brate, jel bih hteo da radimo? Da? Kao, pa ko bi još bio dobar za ovo? Kao, realno, da budu dva lika. A ja sam tebe samo jednom video pre toga. Mm-hmm. To si, ni ti ni ja nismo dogovorili da se vidimo, nego smo se slučajno mi našli i tako smo se upoznali. Da. Čuli smo se preko Instagrama, ono, da, pa, za opremu, nešto, za opremu nešto i to je to bilo. Je rekao, muđa. I on kaže, znam muđu, može, pozovi ga, pitaj ga. Ja tebe zovem, nisam ti rekao da je, ideja, nisam ti rekao da je poslovni predlog od drugara. Da. Ja u tome. I ovaj, bilo mi je zanimljivo kad si ti rekao da odmah. I onda smo došli kod tebe ovdje, pričali o tome i... Da, ali razlog zašto sam ja rekao da je zato što bukvalno ja tebe gledam na sceni kao nekog lika koji stvarno, ako ćeš s nekim duđeš u posao, ulazim sa tobom, jer znam da si ti clean, čist, brate, nema kod tebe nikakvog muljanja i nešto. Sveća se, brate. Pokvari mi miso, jebot. Izvini. Ne, opušteno, brate. Popit ću drip, brate, da mi se vrati miso. Opušteno, čekaj sekundu. Da, prihvatio sam zato što si bukvalno ono liko kod koga stvarno znam da nema muljanja i onda kao ako ću radim sa nekim poslom... Muljanja. Nema muljanja. Brate, radio bih sa tom. Ja ne znam šta mi bi da u tom trenutku tako brzo to prihvatim, jer inače sam bio, ako me neki... Ono, ako me naši ljudi cimaju za posao, ali da se radi nešto ono što bi ja mogao da uložim baš ono dosta vremena i sve, ja bi bio, a da nije ono samo reklamiranje, evo ti brate pare, izreklamiraj mi ovo i to je to, ja bi bio fazon, brate, ne želim to da radim s našim ljudima zato što držim distancu neku. Ali kad se javio sam bio fazon, brate, delo je dobro. Odmah u početku, nekako imao sam drugačiji osjećaj. A kad si shvatio da će da se desi?
kad smo dobili... Godinu dana trajalo generalno sve, da. Priprema svega toga. Ja se tad ono fresh vratio iz Indije i ono dolazite ti Boškovate kod mene i kao ajde, ok, šta ćemo da radimo, kao koji je naš plan i cilj i sve. A shvatio sam da će stvarno da se desi. Ja sam do tad mislio da će sve to bude priča, da ajde, ok, ono, nalazimo se, sastančimo, ali sve mi je nekako delovalo neozbiljno do trenutka kada nismo dobili onu 3D print bocu. Onu belu? A, ono prvo, ne znam, čovjek, je li imaš? Ne, to je dole u fabrici. Imamo u fabrici, ja? U fabrici, da, to moramo doznam. Da, to bi volio da imam, bet. Tu prvu bocu kad sam vidio, sam bio u fazonu, ok, brate, ovo je sad ozbiljno. I držalo me to neko vrijeme, pa sam opet mislio, ma možda i čak i ne bude kao 3D print, imam ja kući 3D printer, napravit ću bocu. Ali kad sam vidio ove, kako se zove brani? Kalupi. Kad sam vidio kalupe, usio sam se. Tad sam iznevero. Ja ono, trčim ko čagat u radionicu, kao, gada je kalupe za bocu, gada je ovo, daš, izneverovo sam. A dobro, to je još jedna stvar koju, na primjer, ljudi ne znaju. Te flaše, ti da promeniš flašu, realno, koliko košta promjena flaše, kao oblika boce, generalno, mi sada nećemo ovaj oblik koji smo mi odabrali, koji je pravljen za nas, realno, košta 10.000 evra, jel? 10.000 evra se promeni bilo šta. Pa da napravimo drugačiji oblik flaše. Da, drugi oblik. Neka ne treba da se meni super jebe. Top. Da. Ne mora. A ne, ali bilo je momenata haos, brate, mislim, oko boce pogotovo, jer smo mi imali u glavi tu jednu bocu i mislim tu jednu bocu imali smo u glavi više oni kako se zove dizajna, ali niko nije mogao da izvede to. I onda kad smo bili u jednoj firmi, brate, ono, mi dolazimo kod njih i kao šta možete nam ponuditi, možemo mi custom naše flaše da pravimo. Ne, ni pet ni šest, ono. Onda posle toga su u fazonu, ne, bili su u fazonu etiketa kao da, i ne može ni da se slivira, da ne može ni da se slivira, može ono neka njihova random flaša i ko može se slivira ono samo okolo malo i to je to. Mi gledamo, brate, lede, kako će ovo piće da bude, brate, neće liči ni na što. Ali posle na kraju je sve ispalo kako treba. Da. Iskreno mnogo bolje nego što smo očekivali. Da. Mislim, ne znam, imali smo velika očekivanja generalno, ali je ovo prevazišlo ta neka očekivanja. Ma ja sam imao očekivanja samo da, ono, ja, najviše čeka sam se ja plašio je da ne budemo na dovoljno mesta u samom startu i da tako ljudi ne dođu do dripa i ne probaju ga zapravo i ne shvate da je dobar proizvod. Jer kao, šta je bilo ono na sastanku za distribuciju, brate, fazom vidjet ćete, ono, pravimo jedan zanimljiv dokumentarac koji ćete da vidite kako je sve to teklo. Ako kasno usput izađe, ja sam kriv, znači svi mi ovdje smaraju da to izađe. Da, ja smarate Đotu, on ga edituje, brate, on ga edituje. A ne, sad neko drugi će da edituje. Ne mogu ja da editujem više, brate, previše, to on neće izaći nikad. Ma ne, izašao bi. Samo, ne u našem lifetime-u, brate, ali izašao bi. Ne, i kako se zove, da, bukvalno su bili u fazonu, brate, u prvih mjesec dana, ako uđete u stop ono, marketa, vi ste na konju, kao to je baš dobro. Rekao, brate, 100 marketa, kao kroz 3 mjeseca eventualno 1000 da bude. Brate, 3 mjeseca je mnogo, znaš. A evo na sad, na 2 mjeseca i na koliko smo fazom? Preko 4000. 4000, da. Ali preko 4000 ovdje kad ima, jel? A inostranstvo, da. Da, i to isto, brate. Znači, trenutno je, čekaj, kako sad, dođeš od Crne Gore i Bosne, brate? Srbija, Crna Gora, Hrvatska je krenula. Polako kreće Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Šalju mi slike iz Hrvatske da ga već kupuju i to. Da. Tako da, Makedonci, nismo ovo zaboravili. Makedonci. Makedonac. Da, uskoro, jako uskoro. Da, stižemo. Uskoro i u Makedoniji i u Sloveniji. U Sloveniji? Što ne bismo upustili Sloveniju? Sloveniju? Sigurno ima ljudi koji su iz Slovenije glede. Da. Javi se distributerče iz Slovenije. Da, to bi bilo dobro isto. Tako da, dobri smo mi, na konju smo, koliko subova imamo i sve. Ti prašao Milku, svaka čast. Kad si prašao Milku? 2020. Ozbiljno? 21. tako nešto. Pa sam mislio skoro. Pa sam mislio pa sam prošle godine. Seri. 2020. vrate u lockdown. Kad je bio lockdown. Od 2020. Tada svima skočio posao. Da, 2020. Tada svima skočio posao. Da. Dobro, lepo. Čestitam. Da, ja sam. Prešao si Milku. To ti kao, čestitam, rodio si se. Promali. Ne, nego nisam bio aktivan. Sad sam na 1.200.000, nego ja nisam bio aktivan posljednje 2 godine, brate. Što? Jo, sad kad krene ono životno nešto, brate. I onda je ono mene ostavilo. Ne, nego generalno, kako se zove,
sam htio da krenem nekim putem kojim niko nije išao kod nas na YouTube-u, da to budu kao baš izuzetno kvalitetni klipovi, a stvar je u tome što sam ja editovao to i što sam ja tu neku svoju poremećenost prebacio u te klipove, jer sam ja želeo da sve to bude savršeno, da svaki kada bude ovakav, da sve to bude snimljeno kako treba. I onda smo mi gubili previše vremena na snimanje, da generalno nešto što se snima za 2 sata, mi snimamo 4 dana cela, da. I da se onda edituje umjesto 1 dan ili 2 dana, da se to edituje 20 dana, na primjer. I ti kad radiš takve stvari, nije održivo na domaćem YouTube, pogotovo još uvijek je ja takav. Taj koji edituje. Još uvijek je takav, sve ove kamere što snimaju su njegove, sve ih je poređao, sve ih je isto naštalo, zato što nije mogao da izdrži da nas snima jedna A7C, a dve A7S. Mestri, brate. Moraju da budu sve na samestri. Pa nije zbog mene, nego je nekako lakše, brati. Lakše će tebi da bude kad budeš... Nebitno, da. Ja sam poremećen sa tim stvarima. Opušta. I onda sam, ajde da kažemo, bio žrtva tog kvaliteta kojim sam hteo da idem i nije bilo održivo, jer ti da hoćeš da održiš sve to, tebi treba nenormalno veliki tim ljudi. Ja imam tim ljudi koji snima, ali nemam tim editora. Da, meni je nevjerojatno koliki tim ljudi ti imaš generalno ono, za snimanje. Ti svaki put sad kada smo nešto za drip radili, ti imaš ono, 3 čovjeka dolazi. Meni je to naporno, na primjer, ja ne bi mogao da, ne da se oslanjam na toliko ljudi, ali meni je naporno da me toliko ljudi ono prati i sve. Ima ona fotka, morat ću da je stavim, kad smo imali sad skupovamo u shopping centru. I brate, ja izašao, ono, deca napala, haos napravili, ono, lomili sve, izašli smo iza na neki izlaz tamo gde se, da oni njihovi kamioni dolaze, šleperi za robu, ja sedim, dolazi Đota kao da me teši, brate, šta se desilo, kao, ajde, kao, sad ćemo se vratiti opušteno. Oko nas 3 kamermana, brate, snimaju, znači, svaku reakciju, njegovu, moju, znači, bukvalno ovaj fazon podcasta, samo 3 lika, brate, trče sa kamerama i snimaju nas. I Kamenko mi je fazon to sliko, ono, iz četvrte perspektive, brate, sliko ovako i vidiš 3 kamermana oko nas i nas 2, brate, ja izneverovo kad sam vidio. Tako kad da, da, voliš ti to da ga šibaš. Ima više, naprijed, kad smo snimali to kad se takmiče za neke stvari, da li su kola, šta god da je. Ovaj, tu imamo često i ono 7 ljudi koji snima. Aha. 7 ljudi samo za snimanje nekad bude. Ja ne znam da bi mogao da ih nabavim. Brate. Sam čovjeka sam mi kažeš, nađi mi sam lika koji će kao bude iza kamere. Jednog, brate, to je to. Mislim, ja sam kao relativno rano. Ja sam od uvijek imao taj neki fazon koji sam ja htio. Ti da pogledaš sad klipove iz ono 2018. Ti će vidjeti moju želju da radim tako nešto. Da, to se primjećuje, da. Ali nisam imao para da radim. Vidjelo se da se unapredio u svemu, u kvalitetu i u svemu. Znaš, ono što si pre radio, radiš i sada, samo se sve unapredilo oko tako, tebe. Znaš, i studio je bio veći. Kamera, nešto je veće, da, ono... da. Nemam pojma, to je nešto što sam od uvijek vjerojatno htio da radim, način na koji sam od uvijek htio da radim, samo sam to malo pretero sa tim. Pretero sam i sa tim i malo je meni bilo dosta svega, zato što iskreno... ja sam relativno kasno krenuo da radim ovaj posao, ali opet na vrijeme pre nego što je sve eksplodiralo. Ja sam krenuo 2017. na primjer. I u odnosu na 2017. i taj period kad niko ništa nije imao, jer realno tad uopšte nije bilo novca od svega ovoga, mislim ti bolje znaš. Ja koji sam tada imao ono 1.000.000 suba, brate, i živeo od toga, nije bilo para od toga. Ali nije bilo para u smislu, lupam, možda si ti mogao da zarađuješ, ali to je verovatno 10 puta manje nego jako danas. Da, jako manje, da. Tad, na primjer, ja nisam imao nikoga da mogu da kažem, ovaj živi lepo od ovoga, kao voleo bih ja tako. Da. Nego su svi bili u fazonu, cijela ta ekipa koja je sad aktualna. Preživljavaš bukvalno iz mjeseca u mjesec, najnormalnija plata. Svi su krenuli, pa pogotovo ja sam tad zabatalio fakultet, ja se vraćam kući, treba da se nešto radi. Ja uštiko 1200 evra ukupno jer sam prodao neke lopte bio. I da, to je najjače stvar, deal lopte, to sam radio, znači kupuo sam neke lopte. Da, sam još u golu, prodao si lopte. Da. Pa zašto u tom freestyle svetu, freestyle futbala, generalno ti imaš neke lopte koje su se koristile i koje su bile najaktuelnije recimo u tom cijelom svetu ljudi koji se time bavi. I onda sam ja imao neki nastup u Mostaru, ja otišao u Mostar tamo, oni su mene platili za taj nastup, ja imam tu možda nekih 200 evra što sam dobio. Od toga i ja odlazim u neki shopping centar, u neku sportsku radnju, vidim te neke lopte i vidim ih u kutijama, a to je tipa bila 2014. godina. Aha, okay. Tako nešto. Ja vidim te lopte iz 2006. u kutiji. Ja kao, šta je ovo? Kao što oni prodaju ove lopte koje koštaju ono na netu po, ne znam, 200-250 evra, što ih prodaju za 60-70, znači oni vjerojatno ne znaju što oni imaju tu. Onda sam ja kupio te lopte, pa se vratio za Beograd, pa uzeo još para što sam imao, otišao opet za Mostar da kupim lopte. Big lopte, brate, preko grane. I onda sam preprodao te lopte i onda sam zaradio 1200 evra. Ujebo, sa kojim ulogom?
Pa lupam, znači ako sam loptu plaćao 60, svako od tih lopti, ako sam plaćao 60, još su mi dali kao popust jer sam uzao sve lopte koje su. Ako sam ih plaćao 60, ja sam ih prodavao za 200. Uje. Da, neki za 250, neki za 300, zavisi no, da, kome da, da. U kolekciji falila koja lopta, na primjer. Ne mogu da verujem da postoji taj ceo svet. Da, da, da. Da, a to ti kad znaš, kao da. Niš je ovaj, da, pa, da, onda, da. Pa možeš da znaš. Novi sad. I ovaj... Izvini, mogao sam. No, baš si ga onako šivno na nižu. I, ovaj, i onda sam to odradio, vraćam se kući sa 1200 evra u džepu, znači zabatalio sam turizam, odlučio sam, to nije za mene, ja ovim neću da se bavim, kao vraćam se kući i ovaj, dolazim ja, a živio sam u studentskom domu, to smo pričali. Da, da, ovaj, da, uvoška su da. Ja se vraćam ovaj, kući i majka me, ono, gleda kako ležim u krevetu po ceo dan i drnam telefon i kao, ajde, molim ti, uzmi da radiš nešto ili se vrati, završi taj fakultet, kao nemoj samo da ležiš da ne radiš ništa. Mm. Ja rekao, radim. Okej, okay, ja skola i dalje. Radim, ja skola. I ona dođe posle nekog dana opet, kao, ili Nikola uzmi da radiš nešto, ili završi fakultet. Da, da. Radim, majka. Dobro, ona opet posle 2-3 dana. Ja rekao, Zorana, slušaj ovako. Dokle god trošim svoje pare. Ne svega da si tako. Neću da te slušam, da. Tako sam joj rekao. Ona kao, dobro, kao, ali kao, šta ćeš da radiš? Ja rekao, vidjet ćeš jednog dana, će svi znati ko sam, šta sam i čime se bavim. Ja joj to kažem. I nastavim da ležim u krevetu, brate. Ne, seri, brate, toliko si confident ono bio. Evo ti sad je sad pozovio, sad pitaš šta sam mi rekao reći. Ne, seri, brate, koji confident. Ja nisam i krenuo sa YouTube-om. Da. Znači, to je bilo svestan sam toga, da. Da, svestan toga. I ona kaže, dobro, je rekao, važi. A tada šta sam ja radio na telefonu, ja sam tada istraživao bio YouTube, ja sam istraživao te kao futbalske stvari, te neke freestyle fazno, šta bih mogao da snimam, šta bih mogao da radim i sve to. I onda sam posle par mjeseci od tog trenutka krenuo sa YouTube-om. Iako ja ono, godinu dana pre toga nisam znao termin YouTuber, ono, tek sam upoznao Serbijana bio i to sasvim slučajno nisam znao šta je termin YouTuber uopšte. Generalno, da, nisam bio iz tog sveta. A čekaj, nisi pratio ni stranu scenu ili si pratio samo ono, freestyle? Ništa, samo baš. Freestyle. Ja sam znao, a znaš šta je stvar, zbog čega je moja odluka bila da ja krenem sa YouTube-om? Jer sam ja već imao kamere neke koje sam koristio da snimim sebe kako radim trikove, da bih to mogao da stavim da drugi freestyleri vide to. Mm-hmm. I onda sam ja tako krenuo da imao sam kameru, kažem ti. Ovaj, znao sam da editujem zbog svega toga i onda mi je nekako logično, bilo logično neke sled okolnosti, ajde da probam ovim da se bavim jer jedina stvar koju uložem je moje vreme, ništa drugo. A da ti se baviš nekim poslom da uložiš samo svoje vreme, to je najgenijalnija moguća stvar. Da. Logična potpuno, znaš. I onda sam bio u fazonu, ajde da probam ovo, i ovo nisam gledao kao posao, nego sam više bio u fazonu, možda jednog dana bude nešto od ovoga. Kao i svako, da. Kao da. Vera u potencijal koji da, postoji. Da. I onda je tako krenuo. 4. februara 2017. prvi klip sam bio. 4. februara? Da. Posle godinu dana, 4. februara 2018. sam imao 229.000, znači za godinu dana. Za godinu dana 200.000 suba? 229, da. A milion sam prešao 2020. Znači u 3 godine, možda 3. Ti si bio imao ozbiljan hype, ja to ono, nisam ispratio uopšte. Da, ja sam uvijek low-key bio, brate. Da, baš si uvijek bio low-key, ali brate, 200.000, ja se sećam da su Sanđari nađa ono bio u fazonu 100.000 suba za godinu dana, mi smo kao ono najozbiljniji kanal koji se pojavio nakon ono Serbija na muđe i to što pričamo u trećem licu. Ali kao, znaš, nakon toga, 230.000 za godinu. Da. I čekaj, milion za 3 godine. Čak i početkom godine, baš u lockdownu si prešao milion ili kad? Kad je bio lockdown? Pa u mart mesec. 2020. mart, april, tako. Tako, u aprilu sam on, 2020. 3 godine, tačno. Pa 3 godine i mesec, 2, 3. Ujebot. Ti si prešao milion brže od mene. Stvarno? Da, ja sam 4 godine. Sam si da ja snimam koliko ti snimaš, brate. Pa imao bi 6 miliona. E, ali, pazi... Ja sam u tom trenutku koliko imao, pa sam 2000 videa na kanalu, možda malo više. Ja imam 700 i nešto, 800. Ja sam bio redovan ranije sam ono radio taj kao daily i to. Mm. I dobra stvar je što je ta ekspanzija YouTube-a koja se desila po mom mišljenju, 2018. najjača godina, ja mislim, za YouTube koja je bila. Što se tiče 18, tog nekog hype-a, 17, 18, to je baš tad kad sam... Da. Jer je mnogo ljudi počelo da prati YouTubere generalno. Da. Pa dobro, zato što se proširilo na sve, nije bilo samo gaming. Realno YouTube je pre bio samo gaming. Naša YouTube scena se sastavila samo od gaming kanal. I onda kad ono pojavljivanjem, eto tebe, ti si taj ceo jedan deo, pa brate... Štrike koji radi basket. Da, Trike. Ana Lazarević u početku isto radila fudbal dosta. Da. Onda se ono pojavi baka prase čoda, brate, uključi taj neki ono lifestyle moment. Da, ali oni su opet iz gaminga prešli u... E pa da, oni su da, oni su bili gameri. Da. Ja nikad ne mogu njih da gledam kao gamer. Meni su oni, ono, baš mi u... Kad vidim, na primjer, baku da cepa LOL, meni to kao...
ali to je njegovo. Ljudi ga znaju od, ljudi ga znaju od pre, znaš, drugari moji iz privatnog života kao, ja baku pratim još ono kad je LOL fazon igrao, nemam pojma ni ja. Tako da, eto, to ti je to i onda sam pravio tu neku pauzu jer sam, ajde kažemo, došao do stadijuma gdje sam počeo da, da budem zasićen time šta plasiram, jer nisam bio dovoljno zadovoljan time šta plasiram ljudima da gledaju u smislu. U tom nekom periodu kad se redovno išlo sa klipovima, ja sam izbacivao stvari koje su ljudi željeli da gledaju i koje su bile kao podmorati da se izbace, razumeš, jer ljudi to hoće da vide. Ja sa trkama. Razumeš. I onda sam bio u fazonu, ok, ajde da radim stvari koje ja želim, u kojima ću ja da uživam, jer sam bio toliko iscrpljen od toga da budem redovan sa stvarima u kojima ne uživam. Naprijed. Da, pa burnout je da ozbiljno pogodio. Da. I onda sam bio u fazonu, ok, ajde malo lagano, ajde malo da radimo na kvalitetu, jer sam i tad zaradio neki novac i onda sam bio u fazonu, hoću da uložim u opremu, hoću da to izgleda malo lepše. I generalno, da, mislim, vidjet ćeš kad budeš došao da snimamo te neke fudbalske stvari, vidjet ćeš u studiju koliko još ima tih nekih stvari koje su za YouTube nerealne. Znači, da, oprema koju ja koristim, vidjet ćeš tamo, za YouTube je apsolutno nepotrebno. Pogotovo ovdje kod nas. Jer ovdje kod nas je dovoljno da snimaš telefonom i kao to je ali to. Da. Ja sam debilčina i ja sam htio da ide malo drugačije i to je onda... Dobro, ne bih rekao da si ti sad lud što želiš tako. Ja vjerujem da ti imaš u glavi neki standard koji želiš za sebe da držiš. Ti ne želiš da podigneš standard ono scene. Standard scene neće da se podigne jer ne, ono, 2013. Te ljudi rade telefonima i dan danas rade telefonima. Znaš šta je problem? Što, na primjer, se meni poklopilo da mogu da priuštim to, da znam šta želim i da znam koja mi oprema treba i koji mi ljudi trebaju za tako nešto. Jer mene je interesovalo sve to. Znači, ja volim filmove, ja volim ono, serije. Ja kad gledam to, gledam i radnju, ali gledam i način na koji je snimano, montirano, na koji je način je rasveta postavljena i sve te neke stvari. I onda ja imam to znanje, imam neke mogućnosti da mogu da priuštim nešto malo od svega toga i onda sam htio da spojim sve to. Da ja nemam to znanje, verujem mi, meni bi bilo apsolutno sve jedno. Ja sam od uvijek imao nešto, znaš, jer sam se družio i ranije prema što sam krenuo sa YouTube-om, sa fotografima, sa videografima i onda je ostalo u meni malo svega toga, tog interesovanja i onda sam kao, eto zbog toga. Malo sam preterao, slažem se i ti... I svi znate, moram da se izvinjavam što uopšte nisam redovan sa svim mojim stvarima, ali znaš, pokušavam da se normalizujem i da onda budem redovniji, da barem moja neka želja je da imam jedan klip na glavnom kanalu nedeljno, bi bilo idealno, ili za početak dva mjeseca, znači na svake dvije nedelje, barem po jedan onako dovoljno kvalitetan klip, da se ne kaže kao ja ovo je snimano na vrhu. Da. Nego da je dovoljno kvalitetan da se vidi neki trud, da li je to trud što se tiče lokacije, da li je to što se tiče kadrova, da li je što se tiče samog kontenta, na koji će način šta da, biti. Da, naprimjer, evo sad kad smo bili u Španiji, naprimjer, ja mislim da to može bude baš brutalan vlog. Doduše, ne znam kako će se završiti, zato što nigdje nije bilo konkretne odjave, razumiješ. Ali onako baš zanimljiv vlog, pošto su nam dali akreditaciju, bili smo po terenu dole. Da, to si rekao. I čekaj, sliko si se sa Griezmannom? Si, senjor. I sa kim još? Kao, da znamo, kao da je mi neke popularne, nemoj sad. Pa Atletico Madrid ima generalno dosta tih kao poznatih igrača. Oblak. Sa Oblakom sam se slikao, naprimjer. Da, GG, bet. Da, sa Oblakom, da. Si ga pitao da nam uveze, bet. Nisam, ali sam mu rekao, e, brate, može slika. Tako sam mu rekao. Tako je, i imam u fazonu ono GG od CP. Da, na našem. Da. Slovenac pa razumije srpski jako dobro. Da. I onda zbog toga sam... Ekstra. Da, s njim i s Oblakom, zato što ga ljudi generalno znaju. Kod nas ga znaju, Božno. Mada, iskreno, ja, na primjer, taj deo, da se ja fotkam sa nekim, zašto ja stvarno to želim, možda bih imao za tri osobe na svetu, na primjer. Četiri. Ne bi nabrojio te osobe ili... Pa, brate, iskreno, bilo bi mi drago, znači, Messi i Ronaldo, zbog toga što jako poštujem jednog i drugog i za sve što su uradili ono, vezano za fudbal. Recimo, Ronaldinho. I recimo Ronaldinho najviše od svih. Znači Ronaldinho mi je broj jedan zbog meni, što da, sam bio klinac. Ono, kao klinac. Ja sam obožavao Ronaldinho kad sam bio klinac. I u suštini to ti je to. Držao bih na fudbal isključivo. Kao... I Neymar možda zato što mi je onako zanimljiv kao osoba. Pre bi Neymara nego Nazarija. Ronaldo? Nikada nisam nešto previše gotivio na Nazarija. Super mi je. Ali, na primjer, kako da ti objasnim, znači, od svih njih,
ja lično želju koju imam je Ronaldinho. Naprimjer, da biram jednu osobu samo Ronaldinho, naprimjer. Da se ja lično fotkam sa njim, da, da, da. Jer bi s njim imao zbog toga što sam bio klinac i gledao njega i ono toliki utjecaj imao na mene da bi zbog toga volio da, da se fotkam. Ovo je više bilo, e, ajde da se fotkamo zato što ono ljudi bi željeli to da vide. To je opet taj neki deo da se vraćamo na, da, na da, to. Da. Naš. Tako da, i ono sa druge strane kad pričaš, kao, e, fotkao sam se jer sam ja napravio neku foru, neki Photoshop bio za 1. april i onda su se ljudi istripovali, bili za to, to je bilo 2000. Sećam se, koja slika je bila? Ronaldo i ja. Sećam se te slike, da, ja sam mislio da je to stvarno. Da, da, da. I bio sam u fazonu, jebote, gde je ovaj stigo s ovim futbolom, koji kurac zna je moguće da je stigo do Ronaldo. Ono. Da, da. Kao da u Portugalu fazon si kao, ne, ili narodom nešto. Ne znam, neki kuću, valjda J Balvin je bio. Da, na, taj na neki fotku, fazon. Mi smo njega izbacili, stavili mene. Taj neki fazon, da. I onda ja nisam htio da napravim da bude kao za 1. april, nego ajde sećam da bude 2. aprila ili lupam nelju dana posle toga, da, da ne bude kao očigledno. I onda sećam smo napravili klip kako smo mi ovo uradili, onda ono imaš kako je to radio. I onda zbog toga je kao fora, ono, ljudi neće verovati, mada, znaš, gledat će vlog, vidjet će u vlogu šta i kako. Tako da je to jedini put da sam ja uradio, ne zbog toga što sam ja sad hteo da sprdam ljudi, nego mi je bilo zanimljivo da je kao napravimo kao za 1. april foru, pa da bude ono, još ti da dolaze ljudi, čestitaju ti kao, brate, svaka čast. Ja sam bukvalno bio po svom svakom u čast. Si gledao klip, oni kao, ne, rekao, pa pogledaj klip, bit će ti jasno, znaš, onda pogledaj klip kako ja nisam ni gledao video, ja sam verovao da je to istina, brate, ne znam ko mi je posle rekao, kao, ma ne, fake, ovo je kao, isfotoshopirao, a ja sam u tom trenutku bio po zonu. Da, svaka čast, brate, ali, naprimer, ono, voli fudbal, od početka radi, brate, na kanalu, ono, fudbal verovatno došao do neke veze, brate, ovo spojili ga, brate, otišao slikao si, to je to, svaka čast. Pa ne, baš meni realistično bilo. Da iscimam, na primjer, ja mislim da bi realno mogao. Stvari, da. Pa zato što, na primjer, i ranije, kad nije bilo uopšte tih nekih mogućnosti, ja sam radio neke stvari, na primjer, snimamo neku reklamu, ja dolazim na taj neki kao casting, jer to je bilo pre YouTube-a uopšte, zapravo. Znači, taj neki casting kao za reklamu neku fudbalsku gde ja treba da odredim neke trikove, nešto i, znaš, ja dolazim jer sam, mislim, ne znam da li znaš, ja sam bio treći u Evropi u tom freestylu, znaš. U Evropi da, treći? Da, da. I ovaj, bio sam jako dobar. Kao to sam znao, ali opet me začudio. Da, ne bi. I ovaj, bio sam jako, pa ne, bio sam jako dobar sa skillom tim, da, znaš, da. I ovaj, mislim, i sad sam... Jako i sam ga izazvao za pimpovanje, brate, malo pre, ono, kao... Ne, vidio sam komentar na TikToku, juče prekrič, neki klip što stavio, ovaj lik sigurno ne može ni 3 da ispimpuje. Koliko ti je rekao? Dok te nije smorilo, fazon, mogu si još ovaj. Ne, rekord mi je, mogu da ti kažem tačno rekord, jer je bilo neko takmičenje, u pimponju, drugar je hteo neke nove kopačke, nešto, pa je bio u fazonu, ne znam šta je već bilo, i onda je bio u fazonu, ajde da ideš da pimpuješ, da osvojiš nagradu, da mi daš to. Aha. Ja bio u fazonu, ajde, brate, ja odem do shopping centra, pimpuju neki ispred mene, ispimpuju 1000, 2000, ja dođem na red, ja ispimpujem tipa 15.000 ukupno, ali nije mi pala lopta, nego sam ja spustio. Bilo je, znači bio je jedan detalj, ja na nekih 7-8 hiljada i neki liko je kao, brate, dobar je ovaj, kao, ali ti bi možda mogao da ga prestigneš. Ja čujem neku konverzaciju. Ja sam im rekao da ću ja na 10 hiljada da stanem. I kad sam čuo to da ovi pričaju, ja sam bio u fazonu, sad ću na 15 hiljada da odem, jer niko nije dovoljno lud i ne može 15 hiljada da... Ja onda sam do 15 hiljada pimpovao, spustio loptu, razumeš, a ovi dolaze organizatori, kao, jel bi ti mogao malo da ubrzaš, kao da ne pimpuješ, kao ti rađeš sve ljude, i rekao, to je vaš problem što ste napravili loše takmičenje. Jer ti kad gledaš, iskreno, ja to svima predlažem, moraš da staviš vremenski limit. I onda ti tu vidiš majstora na vremenskom limitu. Ako staviš limit minut, 3, 5, šta god, koliko, ili 30 sekundi, ti vidiš koliko je neko dobar, jer možeš na vreme da vidiš, jer on lupa, u 30 sekundi ćeš moći da ispimpuš lupa 120, 150, 160, koliko da, god, da. I onda tu već vidiš ko je majstor. A ako si već majstor, ti onda nema poente da nemaš limit, da će to trajati ono, predno. O, brate mi. I onda sam na 15.000 rekao da ću da stane i kad sam došao na 15.000 spustio sam lopu. Mislio sam na 2-3 hiljade možda. A nije to. Nije toliko teško, jer ti kad pređeš, samo ti pitanje da li ti je zanimljivo ili nije, jer te možda smori. Vremenski, je koliko je potrebno? Za to mi je trebalo nekih sat i po, ja mislim. Da, znači šibno sigurno cuka. Da, cupa na glavu malo jer me smori nogom, da, pa na butine, pa onda sednem, pa pimpujem i te stvari. Ele, da ti se vratim na foru, znači ja znam sve to da radim sa loptom, da sam se pohvalim. Uzeli smo, kako se zove, otišao ja na tu, na taj casting, kao odradio sve to i oni me zovu lupom 2 nedelje kasnije, kao hoćemo budeš kao sekundarni lik u reklami, ali ne znam ko je glavni lik, razumeš. Uh-huh. Ja dolazim tamo, snima sam u nedelju, ali mi dolazim u subotu da na tu kao neku probu, tamo da vidimo sve šta i kako, i kao dolazi Robert sutra. Pio, reko, Robert,
Robert, ko zna koji Robert, razumiješ. A Bayern München igra u subotu večer, razumiješ, Lewandowski dolazi u nedelju ujutru na snimanje reklame, razumiješ. To je 2016. godina bila, ili 15. 16. tako nešto. I Robert Lewandowski dolazi i sad on je kao bio glavni lik u reklami, a ja sam u špicu zajedno sa njim i onda sad oni šalju loptu, ja kao nešto primam, kao prebacujem njemu, pa onda ono kao ide. Ujeba. I onda je to kao prva ta neka fotka sa baš ono poznatim futbolerom koju sam ja objavio. Ovaj, ne znam, upoznao sam dosta njih, ali nisam nikad neki kao kačio fotke, znaš. Da, da, da. Sa svim ovim nekim našim fotolerima. Nisi imao momena za slikanje ili generalno imaš fotke, ali nisi ih kačio samo? Ili imam fotke, ali nisam ih kačio, ili sam bio tu, a nisam hteo da se fotkam ili tako nešto, znaš. Mada bi bila fora da napravim neki klip kao pravim svojih najboljih 11, kao koje sam upoznao, pa onda stavim fotke moje sa njima. Imaš ih za 11? Okačim to. Da, da, da. Pa ne znam, pa skoro svi ovi igrači odavde iz kao okruženja da sam ja radio sa njima. Mislim, ima nekih koji su preostali s kojima bih volio da radim, a nisam radio. Ovaj, ali bilo, lupam, ja sam radio i sa reprezentacijom Srbije, pa sam i tu imao priliku da upoznajem i reprezentativice, ne znam, radio sam sa Pjanićem. Pjanić je tad bio baš, on je tad igrao za Juventus, na primjer, tad je baš bio onako u hajpu, ne znam, ja. Sa Vlahovićem si dosta isto. Sa Vlahovićem smo radili, da, isto, pre nego, dok je bio u Fiorentini, pre nego što je prešao u Juventus. S njim je bilo dosta dobro da se radi, jer je onako baš opušten. Mnogo je lakše sa tim mlađim momcima koji su opušteni, jer razumiju kako sve ovo funkcioniše. Da, da. Neki stariji su onako, znaš, na primjer, od svih tih starijih, ne znam stvarno koga bih kao izdvojio posebno da mi je bilo super sa njim. Jer je meni nekako na snimanjima uglavnom bilo super, jer sam ja te ljude znao od ranije. I onda je bila onako više, nije bila profesionalna kao, nije bio neki profesionalni odnos, nego je više bio kao drugarski, pa je ta usprdnja. I onda je mnogo bolje kroz sve to. Jer oni svi imaju tu neku odbojnost prema kamerama i prema ljudima sa kojima treba nešto da se radi kao na tom, kao na javnom poslu, daj da kažem. Jer ja odlazim, na primjer, sa reprezentativcima da radim, i oni kao, slušaj, mi imamo kao 15 minuta vremena. I rekao, važi, na brzinu ćemo to da odradimo. Ja snimam s njim, prođe 15 minuta, ja mu kažem, hoću da završamo. Kažem, ma ne, super mi ovo, znaš. Aha, ostane 45 minuta. I onda dođe njegov sljedeći igrač, a on ostane da gleda tog sljedećeg igrača. Da, isto da, rekao, da. Imam 15 minuta, on isto ostao 45 minuta. Imaju neku barijeru, nešto. Imaju barijeru i oni tu kao limitiraju dok im ne bude cool. A ovakve stvari su im cool, jer su ti neki kao fudbalski izazovi, opuštene varijante i onda sve bude cool. A opet da, ti nekako kako klikneš sa njima. S nekim imaš dobru energiju, s nekim nemaš. Ako imate dobru energiju, onda će vam biti super, znaš. To ti isto i ovako. Jesi kroz vreme manje krenuo da, mislim, manje pratiš fudbal ili ga pratiš jednako ili više, ono, sad kroz ono, od 2017. do sad? Sad ga manje pratim. Dosta. Manje. Pratim, na primjer, ne pamtim kad sam gledao kao cijelu utakmicu. Ovaj... Ja samo svetsko sad, ono, 22. Bukvalno tada, ono, sam ispratio. Dobro, gledam svet, sve, gledam jako ono. Bitne utakmice, na primjer. To, i to, to gledam, zato što, na primjer, ili nemam vremena da gledam, ili mi ništa od toga nije interesantno toliko da kao uzmem da gledam. Tako da zavisi koja liga i koji je klub, koja je reprezentacija, sve to zavisi, ali u odnosu na ranije, mnogo manje pratim. Ni moje društvo nije nešto sad kao mi da se okupljamo, da gledamo. Da. Nego samo kad je nešto baš bitno, onda to gledam. Uvijek ta prvenstva, normalno. Neke bitne utakmice klubova, Ligi šampiona, recimo. Tako. I onda posle svega toga, brate, dođeš do sokova, ono, praviš. Čekaj, do drvna i ćevapa. Da, do drvna i ćevapa, brate, i pravimo ono, sokove zajedno. Zanimljivo. Da, tako da nemam pojma. Mislim, mogu bih da iskoristim malo taj fudbalski deo, zato što opet nemaš nikog ko radi te neki sportski sadržaj toliko fudbalski zapravo. U svetu i generalno kod nas, ono, ali... A znaš što je najveća stvar? Što u svetu imaš ljude koji to rade, ali ti, evo, da ti pokažem najbolje ljude u svetu koji to rade, koji imaju najviše subscribera. Niko od njih ne radi na način na koji ja radim. Nije sad da se hvalim, ali pogledaj, ja pravim rekvizite, na primjer. Oni će da... Meni je nerealno. Znaš što je meni nerealno? Ti zarađuješ godišnje, lupam, 5 miliona evra. I teško ti da odvojiš 2000 evra da uzmeš da ti napravi majstor, brate, da ti stavi na gol od metala nešto, razumeš, da imaš ljude koji će to namestiti kako treba, da to izgleda brutalno, nego ćeš da uzmeš PVC cevi neki selotepom da lepiš neke stvari i da to izgleda cool. Mislim, super ako treba da se krpiš, ne kažem da svi treba da rade ovako, nisam, ja bio u mogućnosti da mogu da priuštim neke ovakve stvari, ali da, na primjer, ako već toliko neko para zarađuje, 5 miliona, 10, mislim, zarađuje nerealne neke cifre, imaju po koliko, 10 miliona sabova,
škola. Da. Brate. A ja imam ono da mi pravi majstor te neke stvari da stavimo na golo, ono da bude tačno u milimetar, da se magnetom zaradi pozadije. Ja verujem da to tvoje bolje, ali ja mislim da njima bitno samo da što pre izbace kontent i to je to. Jer ceo svet je mnogo brže nego, na primjer, kod nas, ti si jedini koji radi taj fazu. I onda ti realno imaš vremena za sve, ti možeš da ga napraviš da to izgleda brutalno. Ali u svetu, ne znam sad, ne pratim to stvarno, ne znam koliko ih ima koji se ono, da kaže, šibaju jedan sa drugim, pa da, ja mislim da više žure i da ono što pre izbacuju content, da budu prvi. Pa da, ali na primjer ti kad gledaš, tebi kad dođe neka ideja, ali da, mislim, okay, ono da uzimaš toliko pare. Imaš vremena da napraviš, ako već uzimaš toliko, pa evo ti muđa, sad razmišlja o tome da ti i ja zarađujemo 5 milijona evra, pa mogli bismo da pravimo od kontenta šta god hoćeš. Drip. Kupite drip da zaradimo te pare da vam pokažemo kako bismo mi to radili. Ne, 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 bukvalno mogli bismo drip da napravimo generalno. Ne trebaju nam pare, imamo pare. Sad će... što ga gledamo, on kao... Uf, ljudi, tanko. Ne, ovo... Što se dešava bre sa ovim, sa podovima? Sa podovima. Sa ovim... A, radi se na tome. E se radi na tome? Radi se na tome. A bilo je, mislim, znaš šta je stvar, što ljudi kad su gledali drip, oni vide sad onako kao full gotov proizvod, oni nisu ni svjesni da je ovo bilo do pola gotovo kad brate, smo gledali. Proizvod kao proizvod, unutar flaše sve je bilo kako treba i gotovo i spremno, ali ambalaža i ova etiketa... Treba dosta researcha i developmenta, R&D što bi se rekao, brate, da dođe do nekog savršenstva, ali pazi, u... koliko godinu dana, to je, mi smo krenuli negde u martu, smo prvi put krenuli da pričamo o tome, u maju, fazon junu, smo imali i ime i logo, mislim, aj, vidjet ćete kroz dokumentarac, kada izađe, kako je sve to teklo, ali da, dosta je tu vremena prošlo da bi na kraj došli do završenog proizvoda, brate. I nekad uzmem tako flašu, ti se desi da kupiš onako i da staneš oko i gledaš ga i kao, mao, fuljo, i kao, vrata, vidi, što je dobro. Znaš što se meni dešava, na primjer, dešava mi se, imam taj deo, ali mi se dešava i suprotno, na primjer, kad kupim flašu, da vidim nešto što je loše odrađeno na flaši. Onda sam u fazonu. Dobro, da. I onda zovem njega, čvorke. Čvorke, vidim ovdje loše odštampano ovo, jel to na ostalim flašama isto ili... Znaš, i onda takve stvari. A čovjek, ajde, serije, bam, spusti. Da, šta bismo mogli? Da, mogli bismo da napravimo limitirane serije folija, brate. I ukusa. Znači, da imamo i limitirane serije ukusa, ali i limitirane serije nekih folija koje će biti, na primjer, drugačijih boja, neki detalji ovdje ovako. Jer ne znam, ljudi skupljaju flaše. Da. Generalno, jer ima tih koji skupljaju flaše, tako da mislim da bismo mogli nagradimo njih. Pa posle svega ovoga, kako se zove... Što smo, mislim, ovo će da izađe, već smo ga najavili, tako da možemo slobodno pričamo o tome. Ajde, reći se. Skupljite flaše. Zašto, muđe, zašto? Objasni muđa zbog čega. Okay, zašto? Zato što ljudi koji najviše flaša skupe, do 31. maja ćemo ga držimo do 31. maja. Može direktore 31. maja. Do 31. maja, ko najviše flaša skupi, može da dobije ne jedan, ne dva, Ne, stani. Tri, beš? Ne. Provodi dan sa nama, to ti je prva glavna. Dobro, to je prvo, da, ajde. Kao, ako nas volite stvarno, morate da blejite s nama ceo dan. Mi ćemo ujutro dođemo po vas i vraćamo vas... Ali ne po njega, znači dve osobe vodi sa sobom. Može da vodi ako hoće. Tri drugara, znači glavni lik... Ili drugarica, ili brat, ili sestra, kako god. Lik i još... Dve osobe. Znači, vas trojica prva, to je za prvu nagradu. I šta dobijaju? Bleje s nama i snimaju... Klip i... Tri PlayStationa. Tri iPhone-a? Jedan PlayStation. Vrate, mnogo lašo. Šta dobiju muđu? Dobiju tri iPhone-a. Svako od njih. I dobiju PlayStation 5. Ne, dobije svako od njih tri iPhone-a, svako od njih dobije po iPhone. Pa to, po iPhone, to sam mislio. Zamisli, to tri iPhone-a, znaš kao, ovaj mi je za majku, ovaj mi je za ćaleta, ovaj mi je kad me zove sestra. Razumiješ? 9 iPhone-a nose kući, ja to ono ne znam gde će. Tri iPhone-a. Da, tri iPhone-a i PlayStation 5. Da, kao društvo igraju. Da. I drip neki merch, drip paketi. Normalno. A šta dobije drugo mjesto? Moramo i drugog nekog da nagradimo.
Dobio PlayStation 5? iPhone dobije, jebem te usta. Ozbiljno? Moguće da ne znaš šta su nagrade za giveaway, pišemo 5 dana o njima. A tebra, zato što mi pišemo, već, ja ništa od ovoga neću osjećam. Dobro, no, ne, druga nagrada. Ne, zato što mi pričamo o tome već danima i na kraj se nikad nismo dogovorili šta pokanjamo. Jesmo se dogovorili i rekli smo mu šta treba da se kupi. Nismo finalno, ja mislim. Drugo i mjesto paketi, Apple. Dripa i merch. Majice, mrč, sve to. Treće mjesto PlayStation 5 i ostalo. Okay. I od četvrtog mjesta do 50. dobiju taj paket sa majicom i pakete Dripa. Ujebot. Što sam se ja oduševio kao ujebot. To sam ja sad rekao. I pakete Dripa, novog ukusa. Novog ukusa? Novi ukus će tad biti spreman, tako da će možda premijer da ga probaju ili će možda biti upravo. Da, pa to nećemo da vam obećavamo, znači, ali novi ukus da i radimo na novom ukusu. Šta bre ne obećavamo? Nećemo obećavamo novi ukus da ćemo da im damo, brate. Naravno da ćemo da im damo spreman, novi ukus, bre, pa 31. maja. 15. SE dvojku. Da, ma ne dobiješ. Ne, 15-ica, brate, najnovije. Da, novi ukus novog Dripa, znači ima novi Drip da završimo do tad. A koliko želimo da pričamo o tom novom ukusu? A nećemo da pričamo, samo smo im rekli sprema se novi ukus i pakete novog Dripa će dobiti ono. Ali gaj, spremi se novi ukus i... Biće. Pazite, znači, spremamo mnogo dobre stvari za Drip, ali stvarno ne smemo da pričamo o tome. Ja bih mnogo volio da samo kačim story i da kažem svima, ljudi, slušajte, imamo za taj period to i to. Imamo, nemam pojma, za decembar mjesec to i to. Stvarno ne smemo ništa da pričamo. I sad sam puno rekao. Bolje da čutim. Ne, mnogo me... Treba da vidiš, ja gledam u kameru i perifernim vidom vidim Boška kako se okreće. Čvorki ti ovako. Ja sam video, rekao, okriće se i rekao, šta sam ovo loše uradio, razumeš, prirodna atmosfera, kućna, ovo ono. I rekao, vratno ga pogleda onako značajnije, ono ovako. Tako, ponosan ćale, kao, vidi ga moj mali zada. A ne, ja obožavam njega, to ono, i na fotkanju i sve on. Vas dvojica ste satovi? Da. To su neke interne fore, muđe će sad izvrišti od smeha, kao i uvek. Zauvijek će to da mi bude smiješno. Zauvijek, brate. E, ali vidim, ne dajmo ljubav, brate, ili imamo limeti, čekaj. Moramo damo malo ljubav, imamo limeti. A gdje će, a meni ljubav? Kako ti je u vezi? Kad ćeš da se ženiš, muđoni? E, brate, znaš da sam jučer razmišljao. Da se ženiš? Ne. U vezi kad... generalno, brate. I? Brate, super. Super. Hvala, brate. Jesi probao da mešaš? Ovo, je li mi dobro ide? Ovo, nisam pomešao, ne, jedi drugi, ali kažu mi da je kao okej. Neki su mešali kao sa gaziranom vodom i u fazonu su, brate, dobro je gazirano, taj ukus. I kako se zove, ovi su ladni kao led. Ovo, jedva čakam. Nisam odavno limo. Pipno sam i hladniji led, ali nema veze, muđo, nisi podesio tamo onaj Frižiderković da radi kako. Ja, limo limeta, vrate, hladna, jao, bože, što volim leto! Sad sam ja kod njega pogledao. To je samo moj mali može, vrate, vidiš što piše Road, okreni. Vidiš što piše Road na mikrofonu. Brat moj do rga gura, znaš? Da. Ne, pa da, mogu lagano. Da izađeš iz zone komfora. Da izađeš iz zone komfora. Ne, da izađeš iz zone komfora, jer, na primjer, ono što ja znam je da ti ne radiš vlogove, na primjer. Ali zbog Dripa, da li bih radio? Ne bih radio samo zbog Dripa. Znači, radio bih vlogove zato što želim da ih radim i onda bih Drip ubacio u te vlogove. Kao što smo sad, kad smo bili u Španiji, ja poneo Drip, razumeš, i onda snimam vlog i onda je Drip bio tu. Tako da, generalno, taj fazon da. Znači, hoću da budem muđa, ali da ne bude vlogmas, nego vlog. A ćeš da radiš... Znači, i ceo mjesec imam vlog. A ćeš da radiš vlogmas? Vlogless će da se zove. Sorry, kao nema, nijedan vlog. Ne izbaciš vlogless. Vlogless. Nijedan vlog ne izađe u ceo mjesec. Vlogless, bro. Spremite se za vlogless ove zime. Radi ga već 6 godina. Ovo će mi biti, koja, 7. godina, 8. kako radim vlogless. Spremite se.
E, a najčešće su mi ovi youtuberi kao vlogma zato što želim da gledate klipove ovo, ne zato što žele da zarade pare, razumete? Znači, čovjek kao što je muzičar, šalim se. Ali ne, znaš što je najčešće? On snima svake godine vlogma, brate. Ali najčešće su mi oni koji nikad ne snimaju vlogma i onda odjednom, ne snima ništa cijele godine i sad odjednom u decembru, kad je CPM visok, on kao... Kako znaš da je CPM visok kad ne izbacuješ klipove u decembru? Pa zato što zaradim više para nego drugih mjeseci kad ne snimam. Jer ja kad, to ti je fora, kad ne snimaš ništa, da, svaki da. Mjesec ti legnu neke pare. I sad ti jedan mjesec legne više pare. Ko sam snimao? Sam izlačio neki klip. Nešto sam radio. Zbog čega je ovo? I onda ja uđem, vidim analitiku i kažem, ali, znaš šta ću da radim? Pazi sad. Znači, hoću da vratim te vlogove malo, hoću malo više da imam tih nekih casual stvari u životu i zbog toga što ja želim da imam neke trenutke zabeležene, jer onako lepo mi je kad uđem posle par godina pogledam taj klip i kao brate, vidi ovo, vežu te neke emocije, ali najviše to bude sa vlogovima, na primjer, tako da hoću to, ali meni je problem što ja uvek vucaram kamermane sa sobom, znaš, ja kad snimam vlogove, ja uvek vucaram, ne znam, ako idem u Dubaj ili Mauricijus ili šta god, vodim jednog ili dvojicu sa sobom. Da, to je malo da. I onda to otežava, ali opet sa druge strane ti mnogo olakšava kad imaš da te neko snima iz trećeg tog lica, a da nisi... Jeste, znaš koliko je meni bilo lakše kad smo bili, brate, u fabrici kad smo radili drip i sve. Jer jo, možeš, brate, lepo i da pokažeš lik da... Lik trči, da, za nama, brate, snima sve. Ja mogu da budem ono što stvarno jesam, ono, pričam s tom, zezamo se i sve. Samo znam da neko uvek snima sa strane. Da. Ali mnogo bi volio da vidim tebe, brate, samo sa kamerom. Sam. Sa kamerom. To bi to izgubio sam to, iskreno. Izgubio sam... A gdje si izgubio? Uzmeš kameru jedno ovako, brate, i onaj stalak i cepaš. Da. Veri mi, da, samo kad bi upalio. Imao nabilno ono jako dobro ovo rame. Da, zato što bi vjerojatno koristio 24-70, brate, ili ne, 16-35. Ili 12-24, vidjet ću. Imaš 12-24? Imam sve od 12 do 24, od 12-24 do 206. Gdje ti je 12-24? Od kuće. To bi ovdje, volio bi vidim koliko je to wide jabot. Na full frame u 12, to je mnogo dobro. Izvinite, pretavljamo. Da, tako da, šta smo krenuli da pričam, da, za vlogove i to, da. Ali znači hoću to da krenem sa tim stvarima, hoću da imam te neke izazove gdje se ljudi takmiče za različite stvari, gdje se ja takmičim i sa svojim prijateljima i to, i na ovom drugom kanalu, futbolskom, ću imati vjerojatno klipove futbolske svaki dan. To je neki plan da bude kao daily, jer tu možda mogu da ispoštujem daily da ide, eventualno svaki drugi dan, ali da bude mnogo redovnih klipova i to. A da na glavnom bude jedan nedeljno, to bi bilo idealno. Znači, ako me vidite jedan klip nedeljno na glavnom kanalu, znajte da je moj život super. U smislu da sam sve uspio da skockam kako patim. Treba. A inače patim, nije mi dobro. Da sve bude kako treba da bi to sve bilo tako. I da sam u glavi čist, u smislu da sam premostio da mogu da snimim klipove sa tim nekim manjim kvalitetom, da ne preterujem. Ili ima tri editora koje rade, tako da... Pa dobro. Kupite drip da zaposlim tri editora. Ne, pazi, ti generalno bi mogao da izvedeš da vidi budu i kvalitetni, a i da budu daily vlogovi. Naprimjer, ja bih za Vlogmas mnogo volio da vidim da ti radiš, ti radiš Vlogmas. To bi bilo 10 od 10. Pogotovo zato što bismo se iskombinovali da moj Vlogmas pomešam sa tvojim Vlogmasom i onda da dobijemo neki poseban Vlogmas. Neki ne znam da ste lep, vidjeli pokret rukom, ali stvarno mi ne prija. Napucan vlogmas, onako, naš, kao porodičan duh, ali ne toliko porodično. Putovanja, ali ne i toliko putovanja. Druženje, ali i biznis. Sve u jednom. I specijalna edicija Dream! Šalim se, nećemo nešto pričati. Stvarno me zbunio sad sa ovim, ja stvarno nemam reči. Veruj mi, veruj. Samo snimaj vlogmas. Voleo bih da ispoštujem vlogmas, ali, znaš šta je problem? Teško. Teško da će to da se desi. Teško da će da se desi, jer nema šanse. Sad ću ti objasniti. I razlog je, nema šanse. Nema šanse, znači to za ti objasniti, nema šanse. Daj, kaži nešto, nema te neki razlog. Zato što, evo ti sad, da bi to bilo tako, znači to bih onda morao da... Ja, ako treba da idem daily, ja moram da imam pripremljeno unaprijed klipove. No, ja samo dan unaprijed. Jer mi, pa tako je dan unaprijed. A šta se onda desi? Ti imaš nešto što ne možeš da odložiš taj dan. I ti moraš da snimaš vlog. Kao ja kad sam morao drip da pokažem na silu. Kao ti kad ti morao pokažeš drip, iako mi nismo htjeli da pokažemo drip tada, on je morao ga pokažiti zašto vlogmas. Ja mogu da odvijem cijel dan, ali samo ako snimam. E sad zamisli ja, na primjer. Ne bi imao život, brate. Pa da, ali nemam ni ja u decembru. Pa dobro, ali nekako je mnogo...
Veri mi, ja ću ujutru da te budim. Ja ću ono dođem i da ti zvonim, brate, i da budem fuzonu. Evo, znaš što mogu da ti obećam? Ajde, upali kameru. Mogu da dođem kod tebe 7 dana, možda čak svih 30. Ej, ja bi ga sad, ne verujem da bi izdržao. Ali, ajde, ne verujem da bi ti izdržao. Pa ne, onda bolje ga snimaj, šta? Ne, ja ću da dođem i onda ćemo mi ovde, na početku, to nek bude početak vlogmasa. Znači, moj vlogmas... Ima na zajedničko putovanje. Evo ovako, ne moraš ceo vlogmas. Idemo na zajedničko putovanje. Znaš gde? S tobom? Da. Nigde. Samo u biznis, šans. Što oboje, ono, u Finsku. Idemo kod Deda Mraza i odnesemo mu drip u Finsku, da, brate. I voze nas oni husky, brate. Napravimo vlogmas ediciju dripa i damo Deda Mrazu. Može. Čoke, molim te. Zapiši tamo vlogmas Deda Mraza. Zapiši Deda Mraza. A Deda Mraza ono... Nisi... Zagledaj nožni i zavijem. Kerkoholičar, vrati. Blej tamo. Ti kao, ono žutemo brata. A ja, ima onih malih ljudi sa onih elfova, vrati, sve tamo, da. I vozete husky do tamo i selo je onako lepo. I... A firma plaća? Naravno, jo. Firma plaća. A vidi njega. Ako stoji. Ali ne, to se zagreva da bi nas tuko, brat. Jeste to morali da obećate deci? Da. Ne, mogli bismo to, znači možemo to ili da idemo na zajedničko putovanje ili da ja dođem kod tebe na vlogmas školu. I onda ti meni objašnjavaš šta i kako treba da se radi, jer se ja to izgubio, razumeš kao. Te bra, ali nema... To ti mi vraćaš. Kao, ali, ne znam kao, brate, kako. Kao Rocky Balboa kad se, razumeš, priprema za film, razumeš, pa trči, pa ovo kao... Da, ali pazi, mene glava boli kad bi ja... kad mi ti kažeš, moraš da mi pokažeš šta, ja bukvalno uzmem, sad krenem i... Gde si, brate? Imam. Ja uletim dole, ono, moja majka spava za stolom, brate, ustala u 8 ujutru i spava za stolom, ja dođem kao malo pre. Ali onda bih tu morao da se pripremim, razumeš, da imam neke ljude oko sebe, da ne budem, razumeš, da budem... A nećeš da budeš sam. Nikad. Biću ja tu. A ne, sad kažem, biću u PGE-u i fazon, svaki dan nam bude nešto nenormalno. Još decembar, ako bude neko lošije vreme, peške do Novog Sada da idemo. Hidriramo se sa... Čekaj. Znaš, Leonardo DiCaprio... Stvarno misliš da ti možeš pešaka da dođeš do Novog Sada? Koliko ima hiljade koraka do Novog Sada? Pa, po moje proceni ima 70 i neki kilometar, a obzirom da sam ja čovjek koji je šetao 75.000 koraka. Svaka čast. To je 62 kilometra bilo, znači 75.000 koraka, 62 kilometra, recimo 90 i nešto hiljada koraka. Brate, gaj, ja sam u Njujorku sad u decembru, u jednom danu 30 i nešto hiljade koraka napravio i mogo sam mnogo više od toga, nije mi uopšte bilo ono smor. Tako da... Šeto si, sad ću ti objasnim razlike. Šeto si, u Njujorku si, novo okruženje, hteo si da vidiš ovo. Uzet ću Apple Vision Pro, brate, stavit ću i šetat ću super, do Novog Sada. Ali, a što je onda tu problem? Određene tetive i određene stvari kreću da ti se... mislim, poslano ti upadne... Brate, moje tetive se ne vide od slanine, brate. Njima će, one će da udah, one će da ožive. Evo ovako, snimamo klip. Idemo pešaka do Novog Sada. Može, snimat ćemo. Kao neke neputale, brate, zvučimo. Snimat ćemo, može. I slušaj, objavimo tačno timeline kad prolazimo kroz koje mesto. Može. I onda ljudi mogu da idu sa nama da se priključuju. Kao Forrest Gump kad ide, razumeš, i trči. I onda ti ja kao Forrest Gump, razumeš, idemo kao sad pa malo trčimo, malo šetamo, razumeš, i oni tu sa nama i onda kao bacamo im onako pet to. Kad prolazimo, razumeš. I na kraju oni sve čekaju dripom, ono drip, so, drip paketi, brate, na kraju negde u Novom Sadu na trgu stavimo na štand, brate, i sve ljude tamo čeka drip i mi dolazimo kao... I oni kao da čekaju na i ono fotkamo se sve. A ide drip vozilo, kao kad voze Tour de France onaj, ide drip vozilo ispred nas da nam pravi kao zavetnu i za slučaj da treba maser neki da, razumeš, padne pa nas hvataju grčevi, razumeš, maser ka za mene, za maser, pošto Jana ne da, ja ću neku maserku, ako se maserka, javite se, i onda ćemo, idemo tako i tu su oni i prva pomoć za svaki slučaj ako neko od nas rikne, nadajmo se ti da uzmemo 30% firme, LM, da pre... I ovaj i to napravimo tako. Realno to može biti dobro fora. Ja kažem da može. Tebi će da bude. Nego šta sam teo da te pitam, mi delimo zaradu od ovog podcasta? Ne.
Zarad od podcasta ne dam, vrati nikom, iskreno. Izvini. No, no, okay, ništa. Da, znam sam pitao. Mislim, ako ne pitaš odgovor će uvijek biti ne. Dobro. Znaš kad krenu oni motivaciju, oni kao govorit. Ja ustajem u 4. Imam hladan tuš, zato što drugi spavaju do 7. Znači, moj radni dan kriđe. To je tako čvorke kad pričaš što treba da radi za firmu. Znači. 6000 koraka do 12, brate. Da, kao. Vidite koliko sam ja, 8000 koraka napravio u shopping centru. Pročitam 30 knjiga. Znači, kad je krenuo da nam priča za... kad krenuo se kuće da... centru, kad je bio događaj. Ja sam nosio 2 paketa ripa, konstantno. Ovoliko koraka sam napravio. A vi, šta ste vi uradili? Mi kao gledamo, mi smo na 6000 koraka, bukvalno smo bili u mestu i slikali se sa ljudima. Znaš? I on kao, da, ali moji su bili dinamičniji koraci. Moj korak je 3 metra. Razumete? Znači svaki sekund mog provedenog vremena ovdje vredi kao vaše 3 sekunde. Zato što ja nosim ovo. Znaš? Čvorkete sa nogama. To da, on kao, radiš magu svaki put. Znači. Ide. Da, ali u jednom trenutku na skupu ja zovem čovjeka, brate, dolaze klinci, pitaju gdje je merch, a mi ono delili merch, pa se klinci pobili, svi, bukvalno se biju za merch i mi sklonili da ne napravimo neko sranje. I ja zovem čovjeka, brate, završava se skup, gdje je merch, a čovjek je u restoranu jede. Kao daj, brate, jedem još sad. Puno ust. Još mu kao puno ust. Znaš kako izgledalo? Kao da ono, ko, ja boli me kuk, znači kako tako, dolazi lik i kao, merč, dobro, podelit ćemo, ajde, podelit ćemo i ode, i mi ostavimo, a klinac odavde, muđo, vidim neke majice se daju, gde su majice? Ja ne znam gde sam, brate, nije mi dobro. Mi stojimo, brate, 3 sata, 4 se slikamo tamo, ovaj kao otišao da jede, jer jeste bio je ceo dan tamo, realno. I ovaj, al te majice, sad vidiš neki nose majice, neki nemaju majice, neki čekaju majice. Gledaju to onko kao će te prebiju, brate. Da će majice. Su majice, bre. Da, ali moramo napraviti, ali moramo napraviti drip majice, da budu te, razumeš, dugačke rukavi, ovo, ono, razumeš. To, da prekrije malo, razumeš. Tako dripić. I kad si mršav i kad si ono, malo punije, razumeš, da malo prekrije, brate, malo... sve. Tako je, da izgledaš kao da si ga... Mnogo ti je lepo sređeno ovde. Ja bih iskreno volao da imam ovako lepo sređenu sobu. Ja tvoju sobu nikad nisam ni video. A zato što moju sobu teško da bi video, jer imam mnogo... Ako je kao tvoj gepek, verujem da je u kurcu. Gepek mi je čak i srećen. Ne, za sobu. Da, sve, ti znači studio, sve. Meni je sve u životu haotično. Znači šta vidiš oko mene, to ti je moj život. A ja imam, glava, a ja imam taj poremećaj da ja moram da očistim i moram da sredim, jer ja, na primjer, ja sam do 5 ujutru bio budan, da, eto, na kraju ne znam šta sam radio. Ja ništa nisam sredio oko sada. Ja sam do 5 ujutru bio budan, pomjerao sam sve ovo. Znači, ovo je bilo tu, to je bilo tamo. Ove sjelice nisu ni bilo, ovo nije ni bilo namešteno tamo, kamere nisu namještene bile. Sto, ošrafio sam ovu nogu, ošrafila se iz nekog razloga. Ovo sam namestio ove, za podcast. Sve sam sređivo, u 5 ujutru sam završio. Onda sam lego i bio u fazonu, taman kad dođu, sve namešteno, kamere nisam namestio. Jebi ga, to je... Hvala ti, Jocone. Ono, jebi ga, to nisam uspeo. Ali sve ostalo, imam taj poremećaj, moram nekako, imam kontrolu nad životom kada očistim, brate, sobu. Slažem se, jako je lepo kad imaš tu naviku. Ja tu naviku nikad nisam. Ne, nemam naviku, nego imam kontrolu. Ja ne mogu ništa u životu svom da kontrolišem. Sem čistoću sobe. Super, ali opet moraš da imaš neke navike da mogu da kontrolišem. Da bi ti to mogao razumjeti. Ne, meni moraju da budu čiste određene stvari, na primjer gde spavam, gde jedem i ostalo. Satić. Ostalo. Novi satić. Nemojte da gledate, ajmo ljudi, ono, sad će strahnja, sad brate. Sad na ruci, brate, kao, koji je ovo sad što je uzeo, Đoto? Ovaj, ne, nego, te neke stvari kao, generalno ljudi kad vide mene misle da je meni sve kao pod konac, onako, tako ono, kad se obučem ili šta već, pogotovo ako je košuljica, neke te neke stvari, ovaj, kao da je sve onako pod konac i sve to. Tako si mi delovao. Kad dođu i kad vide, ja uvijek najavljujem haos. Znači, bilo koga ko dolazi kod mene zna da je haos, znači najavljeno je sve. Ne možda veruješ. Znači imam previše stvari, brate, previše patika da ja fizički nemam gdje da stavim i onda ja isti, nemam ni naviku generalno da sređujem, a ti imaš naviku. Ne, imam isti problem. Ja ove kutije, više ovo iza, brate, ovamo. Imam milion kutija tamo koje su poređene u onoj drugoj sobi. Gdje slušalice gore? A vidim, sve ti je presređeno. A ne, jeste sređeno, ali ja nemam više šta da držim. Kad mi stigne PR paket, on se vrti ovdje po sobi non stop, ono, čas tamo završi pa ovdje. Znaš, i ne mogu, ne znam gdje više da ga držim, i onda ga bacim na kraju, znaš. Sem,
Drip PR paketa. Drip PR paketa, da. Kad se dobije lijepa kutica, otvori se ovo, ono, drip te sačeka, jedan mali listić, onako da muđi džota kažu hvala vam što pijete piće, to se čuva. A nećemo pričamo o našim PR paketima koje smo dali, nismo imali, brate, ni listić. Znači, da prve pakete, nismo ni imali kutije, brate, nego sam ja davao u kesama ljudima da probaju drip. Seri? Da. Ko je prvi od influencera dobio PR paket? Ko je prvi dobio PR paket? Kome sam prvo modneo? Jer ja nisam nikom, ono, zato što bili su paketi kod vas. Ja sam tek posle dobio ove. Ne znam kome smo prvo dali kutiju. Me je delo kao da je Glory Days dobio. Glory Days je dobio paket, ceo paket, aha, dobio kao PR paket, nego ceo paket, ceo paket dripa, dripa, da. I onda su oni radili istraživanje među ljudima koji su prolazili tu i pili drip. Tako da su ga mešali sa svim i svačima. Ali, da. Taj hype u početku, brate, to mi je najjače bilo. Oni su dobili. Ljudi su se lomili za cenu, brate, kako se zove, zbog konkurencije, ono koja je ono, fazon, koliko, 800.000 dinara, ne, bit će 600 dinara, bit će 1000 dinara, bit će, gledam na TikToku, svi komentarišu, da, sve to super, ali stavit će ono 1000 dinara da uzmu pare, ovo, ono, na kraju, brate, kad su vidjeli koliko to je zapravo ono. To da uzmu pare, brate, to je tako kretinska priča, mislim, normalno, kad radiš neki posao, znaš, poenta biznisa jeste kao zarada na kraju krajeva, normalno, ali opet način na koji dolaziš do zarade nije isti. Ljudi sad misle, mi kao prodajemo za 200 dinara za 199 i oni misle da mi pravimo to lupom za 50 i da mi prodamo za 200 i nama idu u džep 150. Da. To apsolutno nije tako. Mislim, ti imaš, ajde da objasnim ukratko ljudi. Znači, ti imaš objasni mene, ne znam ni ja šta imam. Određenu cenu proizvodnje. Šalim se. Ovo je muđoni se pokazuje ljudima koliko ne znam ništa, brate, i onda će biti. Da li, Jota je tu glavni, Jota se sve pita, verujte mi, ja ne znam, si vidio taj komentar neki? Nisi. Drip je zapravo Jotin, muđa je tu samo da promoviš. Ne seri. A zašto ne znaš ništa? Ne, bre, pa znam, bre. A znaš, nego prikazuješ ono... Limun li metod, lepi ukus. A flaša zelena, ovo je... Zelena, bar, 28 grama, 29, koliko? A ne, nego što te objasnim ljudima da generalno ti imaš tu mnogo nevidljivih troškova koji zapravo ne idu nama u džep, nego ti imaš, lupam, proizvedeš nešto za koju god cifra, recimo 50 dinara i ti na tih 50 dinara onda imaš šta ide sljedeće, distribucija bukvalno, i onda imaš distribuciju, na primjer, i sad ona uzima 20-30%, 35%, koliko već ko uzima. I onda posle toga imaš, to ide odmah lanac prodavnica ili prodavnica, oni maržiraju koliko, 25-30%, na primjer. 50% ima marže neka prodavnica. Još sam se sad frapirao, ja ovaj podatak, ja sam čuo za 40. Ja nisam znao ni da ima marže generalno. Ali generalno imaš sve to i kad se uračuna PDV koji se plati, pogotovo taj krajnji PDV koji se plaća, da, ti dođeš do te cifre od 200 dinara, ali ljudi misle kao, oni će raditi to 50 dinara po flaši. Da. To kad se preračuna, kad se smanji ti njihovi komentari, oni rade samo zbog para, dok se dođe do para, kad ćemo mi da vidimo prve pare? Izvini, Čoroviću, kad ćemo mi da vidimo prve dobro pare? Pitanje, brate, dobro pitanje, brate, dobro pitanje, ono, da. Kad će prve može neki dinar, dripa, još sam ispao. Može neki dinar, još to rekao. Eto. Ništa, Đoto, fati što si bio... Hvala, mami moja, jel imaš još nešto da me čitaš? Ovdje su ti, ovdje moraju baterije da se zamene. Ne mora, gotovo, završamo ga. Ne, sad ćemo ga završiti. Vrati se na mesto. Zato što vidiš da je baterija ono, presečena, vidiš? Znači, da. Ovdje se da rikne u roku od 5 sekundi. Neće, gledaj sad. Ok, 5, da, e. 4, neće, ljudi. 3, Đoto, hvala ti što si bio, hvala ti, Đoto, što si bio. Đoto, hvala ti što si bio, daj mi ruku da se pozdravimo. Sad ti ugasi ovu kameru, kada sam jako bio u pravu da je 5 sekundi trebalo. Kurče, ja neću namerno da je ugasim. Hvala, Đoto, što si bio. Hvala ti puno. Više ugasila se, ne vidi oni sad u kameru. Realno, meni Đoto više deluje kao da može da nam bude čovjek koji će da vodi sa mnom podcast, da zovemo tamo neke, da ti ide ih. Ja, da ti ja budemo hostovi. Hostovi. Da. Ja mislim da bi to baš dobro bilo. Misliš da izvedemo? Da, smo nešto. Oboje teški govnare, brate. Da, Znaš da je... Leonardo DiCaprio, znaš ovako, ali on je u ovom položaju. Sam rekao da će da cekne kamera. Čega mi imamo, kada će tvoje? Baterije, hoved. Evo, ovo tvoje je 8%. E, hvala vam što ste gledali ovaj Džamulica Jones podcast. Hvala puno. Ja bi isto pričao, ali nema kamera koja može da me snimi lepo. No, snima to ova velika, što hoćeš. Hvala ti što si bio, Đoto.
Hvala što dobar si me pozvao. Ja bih volio isto da piće. Ja bih iskreno isto volio da kažem za tebe, za piće ne mogu da kažem ništa loše, ali za to kakav si čovjek, to je stvarno diskutabilno. Ej, ljudi, ovo sad iz nekog razloga mutirao se njegov mikrofon, ali da, ja bih samo želio svima da se zahvalim što kupujete i što podržavate Drip i možete da ga nabavite u svim velikim marketima i možete na naš sajt idete da provjerite tamo da li ga ima i u vašem mjestu, pišete samo vaše mjesto i provjerite i na kraju samo učestvujte u nagradnom takmičenju. Skupite najviše boca Dripa i provedite dan sa Muđom i sa mnom. I dobite šta? Neću nagrade, ja pričam, zaboravio sam. 3 iPhone-a i jedan PlayStation, zato što imate pravo da povedete dve osobe sa sobom, tako da svako od vas će dobiti iPhone i jedan Sony. U svakom slučaju imate najavu i pravila, sve postavit ćemo. I treće mesto, i četvrto, i sve tako do 50. mesta, tako da će mnogo ljudi to dobiti. Imaćete na sajtu sve lijepo obeleženo, tako da slobodno vi bacite se to, tako pogadajte. Tako da hvala ljudi, vidimo se, uživajte. Svojim sam svu ovo devojku, ne možeš da veruješ, brat. A sad je krenulo da snima, jel? A sad je krenulo da ovo... To je to. Šalim se, nisam smuvao nikoga, ali bilo bi fora realno da smuvam nekoga. Ajde, slikajte se s Dripom i pošaljite mi Drip, realno da nađe neku devojku. Realno, to je dobra fora za uletanje. Ona se samo slika sa Dripom ovako i pošalje mi i ne mora ništa drugo da šalje. Ja onda krenu u konverzaciju. To je super za tebe koji nemaš devojku. A ti imaš devojku? Kako si ti našao devojku? Ne mogu više sa ovim da sad imate. Uzmi. Jer ima Brat, ne znaš koliko je hladno ovo sad? Da, mogu, pričamo sve ono. Mogu.